Iako u 21. veku težimo da svaki okršaj rešimo verbalnim putem i bez nasilja, postoje situacije kada je fizičko razračunavanje nemoguće izbeći. Realni aikido je borilačka veština samoodbrane koja je primenljiva u svakodnevnim realnim situacijama. Prema rečima Saše Stankovića, trenera kluba realnog aikidoa Soke, najvažnija stvar u samoodbrani je odreagovati na vreme. Postoje neke tri faze. Znači, u sve te tri faze se postepeno oblikuje naš učenik, naš vežbač, da prvo usvoji tehniku i onda je praktično automatizuje vremenom i ta tehnika počinje nesvesno da se koristi, znači nekom brzinom koja je potrebna u realnoj situaciji. Polaznici na treninzima uvežbavaju simulacije situacija u kojima je neophodna samoodbrana, a koje se u praksi najčešće dešavaju. Tako je jedna od stvari koje se može uvežbati i strategija kako se odbraniti kada vas neko povuče za kosu. Šta je bitno? Bitno se fiksira taj napad. Znači, ruka koja hvata kosu mora da se fiksira. Jer ako mi krenemo da bežimo, kosa ostaje u ruci i to nas čupa i dalje. Znači, fiksira se ruka. Glava je tvrda, znači to je kost, je li tako? Napadač u svojoj ruci ima neke zglobove kosti i ta ruka se pritiska na glavu, tako da dolazi do toga da on pusti praktičnu kosu, zato što ga jednostavno boli. Poseban značaj realnog aikidoa je i u tome što pruža psihološku potporu pojedincu da zna da je sposoban da na pravi način odreaguje u kritičnim trenucima. Redovnim vežbanjem i ponavljanjem tih tehnika i kretanja i padova, čovjek stiče neku potrebnu samopouzdanje. Ako se recimo plaši od nekog napasnika ili na ulici neko dete ako ga neko maltretirao, ovdje dobija neko samopouzdanje jer ima nešto, naučio je nešto da može da se odbrani u nekoj situaciji. U realnom aikidou nema takmičenja jer je fokus na korišćenju naučenog u situacijama kada je to potrebno, odnosno u trenutku napada. Značaj ove veštine nije samo u sposobnosti da se odbranimo, već i u tome što ostavlja trag i na naše samopouzdanje, a samo ukoliko smo dovoljno sigurni i smireni, moći ćemo i da odreagujemo na pravi način.